se pojavim u Arijinom stanu. Izlazio sam iz tableta, televizora, ali ovaj put moram da smislim nešto mnogo, mnogo zanimljivije. Gde si Aki? Evo stigla je Ina. Šta radiš? Evo ti je, vidi je. Jedno čekala da dođe, plače. Tečo, gde je Nađa? I Nađa imala neke obaveze. A ti mi pričuvaj Inu, a ja idem sad da završim nešto i kad se budem vratio, doću zajedno sa njom. Važi? Važi. Ajde, budite dobri. Ćao. Ajde da si igramo prodavačice. Ti mi sitno daj. I malo ovo. Aja. I dosta mi je to. I lubenicu. Ko to sad zvoni? Dobar dan, ovo je pošiljka za vas. Ali ja nisam ništa poručila. Ne znam ja, ovde stoji vaša adresa, a vaše ime je Arija, je li tako? Da, jeste. Onda, izvolite. Kakva je ovo slika? Vidi kako je tužan ovaj dečak. Ko li je poslao ovu sliku? Svašta, možda je mama to poručila. Ali ne znam, pitaću je kad dođe. Ina, dosta smo se igrale, idemo da spavamo sad. Ajde, Ina. Opa, ajde tu lezi. Dovde. Ajde. Tu. I kopio se pokrijemo. Dosta mi bio mali, oplakani i plašljiv dečak, ali sada sam zreo, pametan, lukav. Imam vešte prstiće, doduše nisam baš nešto imao puno igračaka kada sam bio mali, ali sada sada kradem kao lut i zbog toga imam skoro sve što poželim, ali da... Ne dužim više sa pričom. Idem da se bacim na posao, da se malo nakradem i nadam se da ću uspeti ovaj put. Thank you.
da se doteram u ovom salonu lepote. Malo sekice. A sada malo ružića. Kako je ovo zanimljivo. Idemo dalje. Ni igračaka, ni lutkica.
Pa nema ni kafemata, ni supermarketa. Šta je ovo? Gde su moje igračke? Sa tom slikom. Joj, dođite ovamo, sve ću da vam ispričam. Arija, a odakle ti ta slika? Pa doneo mi poštar. Kao neki poklon, ja sam bila zbunjena, jer ništa nisam poručila. A kada smo Ina i ja zaspale, Joker je izašao iz ove slike. I pokrao mi skoro sve igračke. Joker se opet vratio. Zar opet? Daj ti tu meni sliku, a ti mi donesi jednu kesu za đubre. Dobro, dobro. Evo ti, Pečo, a šta ćeš da radiš? Ma sredit ću ga ja, ne brini, znam kako ću ga uhvatiti jednom za ovo. Ovde će mu biti mnogo mračno, neće znati gde. Ali jednom kad bude rešio da izađe odavde, završit će u ovoj kesi. Smeće jedno. Nosim ovo sad u podrum, jer znam da neće u skorije vreme da se pojavi, a vi budite bezbrižni. Ništa ne brinite. Dođi, Akice moja, da te zagrlim. Dođi.